Dobro, aj sad da krenem nekako, da malo prođe neka ljutnja, pošto su to neke iskušenja. Pa prosto nije jednostavno čovjek kad je u iskušenju, kad neke stvari ne idu kako treba, da bude raspoložen, da priča sad tako o nekim stvarima. Ali dobro. Kao prvo, čudno toplo vreme, nije dobro uopšte. Ima da izbije voće uskoro i onda će ga poseći neki mraz tamo krajem februara ili u martu. Pa i po tome vidimo da sve nekako šašavo. Dobro. Hajde, to nešto sam smislio, pa valjda će mi dati Bog da to formulišem. Treba bude neko predavanje, u stvari da učestvujemo na nekom okruglom stolu. U Beogradu, to je sutra bi trebalo bude. Institut za europske studije, to je onaj Miša Đurković, gospodin koji je, to deluje kad čuješ Institut za europske studije, onda misliš da to neka nevladina organizacija koja pledira za Evropu, ali nije u suštini, to su naši ljudi, patriote i pravoslavci. Pa vjerojatno to se zove Institut za europske studije, da se studira Evropa, da se vidi koliko je trula, a ne nešto drugo. I tema je bila kod neke knjige, neka žena napisala neku knjigu koja se zove valjda Subkultura u Beogradu 80-ih, podkultura, preziva se Prica, ne bori se kako se zove, da se zove Ines. Nije ni važno, nažalost nisam stigao ne pročitam tu knjigu, pošto sam video da i ovo tema možda neće biti nešto posebno duhovna, ali ćemo proturiti, ali eto, baš sam razmišljao tu temu. Kultura, podkultura, kako bi se to nazvao, subkultura, jel je na tom nekom intelektualnom nivou. I mene su pozvali, s obzirom sam ja kao jedan od učesnika, ono što bi se reklo u prvim redovima tog New Wave-a u Beogradu 80-ih. I to zaista je bila u suštini neka podkulturna pojava. Kao opšta kultura je to nešto što se dešava po pozorištima, bioskopima, izložbama, muzejima, Narodnom pozorištu, operi i tako dalje. A ovo je bilo ono što je onako poteklo sa ulice, iz noćnih klubova, iz garaža i tako, što je u suštini konačno i kultura, pošto pre ili kasnije podkultura postane kultura. Što vrlo često i nije baš nešto. I onda sam ja tako razmišljao, pošto uvijek volim da krenemo tako od korenova, naravno tu je muzika na prvom mjestu, jel da bila, pošto su to vreme bilo dosta grupa muzičkih, to se danas zove bendovi, to se nekad zvalo grupe. Muzički rock grupa. I preko je do kraja malo da razmislim kako to sve ide, pa tamo negdje ajde kažemo da ne idemo u neku daleku prošlost, jel da, to već nema smisla, nego da kažemo tamo kraj 19. početak 20. veka, tako da kažemo, kod nas, u Srbiji ili u toj nesrećnoj Jugoslaviji koja je tada bila, a Jugoslavija nastaje tamo 18. 19. a ovo dotle je Kraljevina Srbija. I imamo recimo četiri pravca, da kažemo, u muzici, ali to je sve povezano i sa opštim jednim stanjem u društvu, po pitanju i umetnosti, života, slikarstva, uopšte tog, da kažemo, paralelnog sveta sa običnim, dosadnim, jel da, političko-ekonomskim sistemom koji nas tako gnjavi. I često ti istoričari samo govore o nekim ratovima i o nekim inflacijama i o nekim kraljevima i tako dalje, a retko se govori zapravo o kulturi i o, naravno, tajnim društvima, okultnim društvima koje su tu i koji svi u stvari, tako da kažemo, oni su ti koji upravljaju kraljevima, carevima, predsjednicima, premijerima, ratovima,
i mi se bavimo nekim Napoleonom ili ne znam kime, a u suštini ispod žita, što bi se reklo iza zavese, su to neke druge ličnosti koje sve to pokreću radi ličnog profita. E sad da ne ulazimo u taj deo, nego da se to baziramo tu na kulturu i tako s početka 20. veka zapravo imamo četiri ta neka pravca u, eto kažemo, muzici koja je povezana svi. Znači to je ono što je bilo najprisutnije, to su narodna muzika i starogradska. E sad to je pogrešno formulisano kao da je ovo narodna, a ovo starogradska kao da u gradu nije živa narod. Nego treba to nazvati seoska i gradska muzika. E sad, starogradska, a možemo ovo nazvati staroseoska, ili da kažemo izvorna, ili odnosno neki etno, tako da kažemo. Imamo znači tu seosku muziku, znači narod koji živi na selu i koji komponuje po svom duhu, po svom životu, po svojim zanimanjima. I imamo gradsku muziku, gde narod koji živi u gradu komponuje i ima tu gradsku muziku, je tako malo tog drugačijeg tipa, jel da je prosto zato što se drugačije, u gradu drugačije živi. I naravno imamo klasičnu muziku i crkvenu muziku. To su te neke četiri muzike otprilike, glavne koje su zauzimaju tih četiri tokova. I možemo slobodno reći da zapravo narodna seoska i narodna gradska zapravo nastaju od klasične i od crkvene muzike. To su dva glavna, znači da kažemo, toka, klasična muzika, koja je uglavnom evropska muzika, znači zapadnoevropska muzika, znači Italija, Nemačka, Francuska, to su, imamo tu naravno i malo i Mađara, tu imamo mi, jel da, profesionalaca koji se to bolje razume, ali uglavnom, da kažemo, to je ta neka strana zapadne Evrope, jer ovde na istoku nije postala te vrste evropska muzika, nego to je bila vizantijska muzika. Sad kad se mi vratimo unazad, imamo muziku sa vizantijskih dvorova, koja je takođe bila gradska muzika, na neki način klasika, ali drugačija od evropske, jer vuče malo taj istočni melos. I pod uticajem klasične evropske muzike, naravno u jednom izmenjenom obliku, nastaje takozvana starogradska muzika, koja je bila izuzetno lepa, vrlo nadahnuta, vrlo emotivna, prelepa zapravo. To se danas više nigde ne može čuti, samo tako nekim retkim emisijama možda na RTS-u, pa tako evociraju nešto, pa kad ti vidiš to, nekako ti se duša otvara u stvari. Mislim, vrlo su bile one na neki način, iako su bile ljubavne, govorilo se o ljubavi za muškarce i žene i tako dalje, ali mnogo duhovnije, mnogo bila dublja, mnogo kulturnija zapravo od današnje gradske muzike. A opet, crkvena muzika, ona, znači, vuče iz Vizantije, naša crkvena muzika, koja je posle Mokranjac više harmonizovao na taj italijanski način, evropski način, pošto on je i studirao u Italiji, to se zna. I ima tamo, još uvek u knjigama ima takozvano starosrpska pojenja, tako se zove, a to je u stvari vizantijsko pojenje, samo se zove starosrpsko, jer šta bi drugo bilo starosrpsko nego Vizantija? Znači, mi smo taj vizantijski korpus. I onda polako dolazi do tog uticaja evropske kulture, zapadne evropske kulture, mislim, uvijek to moramo da naravno preciziramo, pošto mi nismo ništa drugo nego Evropa, ali taj zapadni deo, koji je bio uglavnom slobodan, mi smo ovde, jel da, robovali i čuvali na neki način Evropu, jer da nas nije bilo, i Evropa bi bila zapadna isto kao i mi, pod turskim ropstvom, jer su oni hteli, oni su došli do Beča, ali su bili iscrpljeni borbama sa nama ovde, Bugarima, Srbima, Rumunima, i onda su ih sredili Bečlije na prilazu u Beč, i to je bio kraj otprilike dokle su Turci mogli da dođu, ali bi išli dalje da mi ovde nismo krvarili i da mi nismo ovde zaista onako sa ljubavlju i sa poštovanjem i sa prosto rodbinskim nabojem štitili
Evropu, koja to nama nikada naravno nije ni priznala, niti nam je to uzvratila, nego nas samo smatrala kao nekom svojom vojnom krajinom, tamo nekim Balkancima prljavim sa blatnevog Balkana, koji su zapravo i tu i postavljeni, jel da, da krvare i da nas štite, a mi ćemo tamo da sviramo laute, da nosimo prstenje na svakom prstu po jednom i da pišemo poeziju svojim konkubinama. Ali u suštini jedna dekadencija žešća koju ono Njegoš mnogo dobro opisao, kad oni njegovi junaci odlaze u Veneciju pa pišu onako onim crnogorskim starinskim jezikom, onako ih je ispresecao na najbolji mogući način, nema tog skenera koji je tako mogao dobro da opiše tu blaziranost, tu dekadenciju i tu taj smrad zapravo tog snobizma u Veneciji u to vreme. Tako da, nažalost, ili ajde ok da kažemo, ako ta crkvena muzika koju je Makranjac formirao i posle Barački i tako dalje, ako čovjek to zaista, ja sam eto, tolke decenije, eto sad više ne pevam liturgiju zato što sam postao sveštenik, ali decenijama sam pevao liturgiju i to je bio moj život. I na kraju krajeva i danas je to moj život, samo što s druge strane oltara, i volio bi opet malo neki put, tako kad bude došli neki sveštenici, opet ja malo da pevam. Naravno, zavisi kako čovjek doživljava crkvenu muziku. Kako doživljava uopšte život. Ako je sekularan u svojoj duši, ako je nekako svetovan, ako je, možda bude, ne znam, i patrijarh, možda bude i kaluđer, i episkop, i sveštenik, a to će izlaziti iz njega. A ako je u duši duhovan, sve što on radi, to će biti obrađeno u to duhovnom smislu. Tako da, nadam se da ne grešim, nadam se da vi, mnogi od vas ovde, pamtite kad sam ja pevao liturgiju. Znači, ja sam pravio neku kombinaciju, kao onako dečanima, što smo radili, kombinovali smo Vizantiju i Mokranjca. I te naše. Da, ne ispustim Baračkog, naravno, i još ima njih nekoliko. Nisam me toliko ni izučavao, jel da, pojanje, ali sam onako po sluhu sve to pratio. I, naravno, ta Vizantija koju smo i pevali, to je ona bugarska obrada, koja je onako malo bliža nama Slovenima. I to je mnogo lepa Vizantija, po mom mišljenju. Ona grčka Vizantija je malo previše, onako ide na Bosfor, ide malo na istok, ide malo neću reći na Tursku, jer Turska je, naravno, posle hrišćanstva, ali je to taj uticaj ipak toga istoka i tog turskog melosa, tako da mnogo ima tih trila, mnogo ima tog onako malo, da kažemo, tog zavijanja na taj, pa bošto te prosto te vuče da ti liče na kao kahođa kad peva sa minareta, dok su Bugari kao, naravno, jako muzikalan narod, pogotovo su poznate one njihove narodne pevačice, ono predivno, ono to i Goran Bregović je sa njima sarađivao. Sad kad sam bio u Bugarskoj, baš sam slušao, stvarno je prelepo, mislim. To je slično naš melos, ali one su nekako su još više, to su Bugari, Makedonci, oni imaju taj specifičan dar za tu vrstu melodije, naravno imamo i mi, ali nekako mi se čini da su oni tu možda još jači. I ta narodna muzika koja je nastala naša od Vizantije zapravo i ta crkvena muzika koja je nastala od Vizantije, kad ti pevaš Mokranjca, ako ti živiš duhovno, ako je tvoje srce nadahnuto Duhom Svetim, ako si se pomolio, ako si se pričestio, ma nije bitno da li to italijanska harmonija ili nemačka ili ne znam, francuska ili čak i engleska, mada oni nisu nešto bili, oni su uvijek bili onako hladni. I onda zapravo to lepo zvuči. Zvuči onako duhovno. Iako je ta durska harmonija, ako se dobro razumem, evropska, Mokranjčeva, ume malo onako malo da smori. Tu su Rusi isto pokupili to dosta toga, ali opet ta ruska duša je to uz Čajkovskog i uz velike njihove umetnike i kompozitore, ipak to prevela, mada su dosta oni bili, jel da, pogotovo od Petra Velikoga, okrenuti prema Evropi, zapadnoj, što je naravno uvijek bila greška, jer naša istočna kultura je mnogo, mnogo, mnogo uzvišenija i dublja od ove površne zapadne, kad su naravno stupili od jedne svete pravoslavne apostolske crkve. I Rusi su to, pogotovo ono njihovo
rusko narodno pojanje. To kad slušaš, to ti se rastvara, rastapa ti se duša. Samo ti teku suze ovako od neke radosti koje ne opisiva. I dobro. I tako sad, znači, dolazimo do te, do tih nekih, da kažemo, ovaj, prisutnijih u društvu muzika i naravno uz to ide i sve ostalo, kultura. To su, znači, ta seoska narodna muzika i gradska narodna muzika. I polako, kako vreme ide, tu se formira sve više i više, izlaze drugi oblici, znači, transformisani. Tako kako ide vreme, idu 20. 30. dolazi drugi svjetski rat. Do drugog svjetskog rata još uvijek je to imalo, da kažemo, taj neki, pa mogu da kažem, taj duhovno, ljubavni, nežni pristup, umetnički čak, jer definitivno je narodna muzika sa sela ozbiljna umetnost, ako govorimo o toj etno-izvornoj narodnoj muzici i ako govorimo o toj gradskoj muzici koja je bila divna, koja ja pamtim, u stvari toga ja ne znam, u stvari više se ne krećem po Beogradu uveče, ali neke doskadarili su bile tamo kad sam ja bio klinac, ajde ne kažem 60-ti, tad sam bio baš mnogo mali, ali 70-ti kad sam počeo da izlazim u grad, 72. 3. 5. 6. kad sam imao 12, 13, 14, 15 godina, znači u Skadarliji su bile duž svih onih restorana, znači bili su ti ansambli koji su pevali staru gradsku muziku i to je mnogo lepo bilo. Predivno je bilo. Ima jedna, zaboravim se kako se zove, ide na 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 i tako dalje. To je meni moja majka pevala. Možda sam malo vezan emotivno za to. I sećaš li se onih dana? I to je tako potresno u suštini kad ti vidiš kako život brzo prolazi i kako je sve što je bilo ranije nekako bilo emotivnije, bliže srcu, bliže čoveku. I sve to prolazi, sve se to nekako hladi, sve to postaje nekako brzo. I onda kad slušam to, meni poteku suze i to je ta prolaznost vremena. I naravno, nećemo da sada mi odlazimo od te neke emotivne tužbalice, jer mi znamo naravno da je Carstvo nebesko tu i da je moja majka tu i vaše majke i očevi i svih koji su pokojni i naša dečica možda i ona iz Ribnikara i sad je ova haranga na one njihove roditelje, ono je tako odvratno da ja nemam reči. Ajde, okej, oni su stvarno, ti roditelji od tog malog osta, mislim, stvarno, oni jesu na neki način, ali ajde, nemojte sad da ih razapinjete, čovječe, ono, da je bilo na Kuriru, ona novinarka, pa kad bi mogla da im se napije krvi sad. Čemu to? Je to potrebno za pokrivanje nekih drugih naših političkih i drugih propusta državnih, pa sada da se svi naslađujemo time. U svakom slučaju, to otprilike do Drugog svjetskog rata još koliko toliko i imalo neki svoj smisao, naravno dolaze komunisti onako u punoći i oni su, jel da, bili ljudi primitivni, prosti, pohotni, telesni i to polako počinje da se kvari. Tu su sad već nastupaju moji roditelji, oni su tako 30. godište, znači oni su već tinejdžeri, mladići, devojke posle rata i tu pojavljaju se ta takozvana novokomponovana narodna muzika seoska, koja još koliko toliko može da prođe. Tu su, ne znam, Cune Gojković, tu je Lepa Lukić, tu je Miroslav Ilić, malo kasnije, tu je Tozovac, tu je naravno Toma Zdravković i tako dalje. To je još uvek muzika koja u tom narodnom spektru, koja je još uvek ima umetničkog u sebi. Ta tako kažemo novokomponovana, a u starogradska se polako prelazi u te šlagere i šansone. To je takozvana sada zabavna muzika. I tu su, ne znam, Čobi, ne znam, Sedam mladih, tu je Miki Evremović, Đorđe Marijanović, Lola Novaković i tako. I to je naravno još uvek onako, da kažemo, ozbiljno, to su bili ti festivali, to je prelepo bilo, tada je bila Jugoslavija, imalo nekog smisla, pa dođu iz Sarajeva, dođu iz Zagreba, dođu iz Ljubljane, pa su bila to takmičenja, pa oni regijski orkestri, onako, jedno da kažem, možda onako i prijatan deo te
moram da je nazovem nesretna Jugoslavija. Međutim, to je i to možemo, znači taj prvi, tu prvu polovinu zapravo 20. veka, tamo negde do kraja Drugog svjetskog rata i tako, to jel da, u kulturi umetnosti naziva se moderna. U umetnosti su tu Paul Klee, Picasso, Kandinsky, ne znam, Max Ernst i još mnogi drugi. I onda nastaje jedan mali vakum i to je pop art. To je ono, 60. tu je Andy Warhol sa onim njegovim seriografijama, ne znam, Supa, Campbell ili ne znam, sa onim fotomontažama sa Elvis Presleyem, sa Marilyn Monroe, jedan pop art, znači jedan popularni art, prazan, tako, kad sam bio u Americi, čitao sam knjigu Moja filozofija od Eddie Warhola, gde on je tako bio, on je bio naravno homoseksualac i bio je u Njujorku u to vreme, imali su te neke svoje studije, te neke svoje klubove, gde su oni kao formirali, to bila je ta i ta poznata grupa Velvet Underground, gde je ona Niko Nemica pevala. I sve to bilo onako, u suštini, bez neke dublje umetničke potke, gde on govori u toj svojoj knjizi kako je on fasciniran televizijom. Kaže, televizija je, kaže, najfenomenalniji izum 20. veka, kaže, sedneš i na sve zaboraviš. Možeš tako, kaže, 12 sati, 24 sata. I kaže, ja bih voleo, kaže, tako u životu nešto da izmislim tako popularno, kao što su recimo Levi's farmerke. Misliš, šta jednom čovjeku bio umetnički cilj? I to je taj vakum pop arte, onda nastaje postmoderna. Koja je daleko od moderne, više u filozofiji, tako da kažemo, ide ka nekom kraju vremena, kraju kulture, kraju istorije i tako dalje. Zapravo, čovek pada sve niže i niže, jer je naravno sve dalje dalje od Boga. Neću reći da su, ne znam, Tozovac, Lola Novaković ili neki tamo stari bili, ne znam koliko sa Bogom, pogotovo ne, Tomas Draković, koga sad dižemo neka nebesa. Ali dobro, još uvek je tu bilo srca, iako je bio ozbiljno bolestan čovjek, mislim, ono težak alkoholičar, depresivac i tako dalje. I polako dolazimo i pojavljuje se sada, dolazi hipi kultura, dolazi rock and roll, rock, hard rock. To je sad već vreme u kome ja već postojim, živim, imam nekih možda 12, 13, 14, 15, 16 godina, to su 70. 60. naravno, rođen sam 60. ali kao klinac od 7, 8, 9 godina nisam baš mogao da pratim Beatlesa ili ne znam, ja. Ali već sa 11, 12 godina meni se budi to i pratim i tu narodna muzika, seoska narodna muzika tone sve više i više i polako, ali sigurno dolazi do takozvanog turbo folka, koji je onako sad već oličenje jednog totalnog, jednog onako zemaljsko, krvno, raznoraznih telesnih izlučevina i sokova muzika. To naravno komunisti onako i sve snage promovišu. Čuvene su bile, jel da, jagnjeće brigade, gde se onako, ho ho, došli smo do vlasti, sad ćemo da krkamo. Pa su onda po manastirima pravili užase. I najslađe mi je bilo da ispred manastira, oko manastira, da dižu bazene. Recimo, pored Dečana su napravili bazen, da se gole Albanke kupaju na 50 metara od manastira. Pa su onda u manastiru Svetoga Prohora Pčinjskog kod Vranja napravili jedan ceo konak, su zauzeli, pa je tu postao pravi kupleraj, znači, ali pravi, ne ono simbolično, nego sa prostitutkama i sa kelnerima i kelnericama koje tu uslužuju lokalne funkcionere iz Vranja, iz tog kraja, a i kad ovi kad dolaze sa strane, pa onda njih ugoste tu, pa ih onda ugoste i sa prostitutkama u manastiru. Pa sam u to vreme posećivao manastir Prohora Pčinjskog, tada tu je bio otac Lazar,
ne Lazar, nego tad je bio iguman Pajsije, tako je, sve, hilandarski iguman, koji je čovjek propao, znači dobio tumor na mozgu. Znači on je načisto propao čovjek, ali nije odustajao. Znači on je tu noćima slušao krike i vriskove pijanih komunističkih bandita sa lokalnim kurvama. Čovjek je na kraju dobio tumor mozga, nije mogao to da izdrži. Ali Gospod ga je uzeo. Ta njegova muka, ta njegova žrtva nije otišao odatle. Nije rekao mu renosite se, nego je tu ostao i bio im je ogledalo. I nisu volili da ga vide. Kažu kad su onako pijani, izdrogirani i izbludničeni, izlazili, on ih je dočekivao. I oni su, kaže, neverovatno ovako stavljali ruku da ga ne vide. Jer nisu mogli da ga pogledaju u oči. Jer ipak oni nose ljudsku dušu u sebi koja je zatrpana grehom. Ali ne može ljudska duša, ona mora da je opomene. I oni su stavljali ruku ovako da ne vide oči igumanove kad izlaze takvi, posle takve noći. Nastaje Turbo Folk, jedna od prvih predstavnica Turbo Folka, ja mislim, Lepa Brena, ili ne znam koga još ima, nije ni važno. A ovamo nastaje rock and roll, hard rock, znači hippie pokret, i onda polako dolazi taj new wave, u kome ja učestvujem onako u punoće, to su 80. Naravno, krajnje bezbožništvo i narkomanija, ludilo, bludničenje. Ali, moramo da budemo objektivni. U tom turbo folku više skoro da nema ništa. Naravno, još uvek su tu ti tradicionalni, izvorni narodni stvaraoci, koji su uvek bili na visini svoga zadatka, pogotovo Cune, Tozovac. Ali Cune je bio zaista ikona čovjek. On je bio i čest čovjek i u svakom smislu. I on je bio ozbiljan umetnik. I tako je to. Ali taj turbo već, on gubi svaki smisao. Tu se dižu noge ovako da se vide gaće pevačici. Kao u onim kan-kan predstavama odvratnim po Parizu. I kažu da se, sad da li to istina ili nije, da nisu imali vode po Parizu, pa se nisu kupali, uopće samo su se prskali sa parfemima. Samo zamisliš kad se pomeša znojčina i parfem, na što to liči, ali dobro, sad to ne zanima me Pariz uopšte. I u to vreme, 80. taj new wave, on počinje sa punkom i onda dolazi taj, sve ostalo, znači taj new wave. Još uvek je bilo tu, znači, socijalne kritike. Znači, još uvek je tu, da kažemo, u tom gradskom miljeju, u toj muzici, inače, bilo je jako nadahnuto. Znači, svaka ulica imala svoju grupu, svoj bend. To je bilo jedan čudesna eksplozija, i ne samo kod nas, nego i u svetu, uopšte danas toga još uopšte nema. Ili vrlo malo ima. Svaka grupa, to je, u svakoj garaži se čulo neko prangijanje i bilo je tu i ozbiljna grupa i tako dalje. Ali u čemu je suština? Suština u tome, dobro, umetnički je bilo zaista, to su bili muzičari, na kraju krajeva Margita Stefanović, ona je magiz, svi su oni bili ozbiljni muzičari, ona je bila pijanista i obrazovana žena, i tako to što je bilo narkoman, šta se radi, svi smo bili narkomani, neko više, neko manje, zato što nas je tako Tito naučio, jer Titu nije trebalo kao ni danas pametna i zdrava omladina, jer kad je pametna i zdrava omladina, ona možda kaže, brate, ti koji si na vlasti, pa to ne radi se kako, to se ne radi tako. Nego ti lepo zablesaviš omladinu, u to vreme je Tito, tad si mogu da nađeš svaku drogu na svakom ćošku. Ali je tu u toj muzici postojala socijalna kritika. Znači, mnogi od tih bendova su otvoreno, znači, ukazivali i govorili, znači, jedan prosto presek, jedno prozivanje koje nije bilo kako treba. Pogotovo taj punk, sećam se, ti punkiri, jadni nesretnici, oni su, naravno, većina toga dolazi iz Engleske, iz Londona,
Jer Englezi kao jedan jak narod, kao jedno jako seme, oni kad su u nekom, da kažemo, koliko toliko pravilnom smeru, oni velike stvari čine. Ali uglavnom su oni ukalupljeni u taj njihov utilitarizam, samo praktično. Samo da imam ja para, dobar auto, dobar stan. Ali i u tom društvu se pojavio taj bunt. I pankiri su bili zapravo taj bunt. Nama su oni naravno bili čudni, odvratni, pogotovo i meni kasnije kad sam ušao u veru u Njujorku, ja sam se sablažnjavao. Ali oni su zapravo iskazivali užas sagledavajući Veliku Britaniju u to vreme. Licemerje dvora u Buckinghamskoj palati, svog tog zla koje je silovalo nekoliko vekova, ceo svet. I oni su se mučenici razapinjali. Oni su se sekli žiletima. Sa zihranama su probadali obraze. Nisu se kupali. Bili su nekim kožnim, tesnim odećama, cipelama. Šutirali su se, udarali su se među sebe, pokazujući. Naravno, to nije put, ali gde je došao u svet? Jedan neprestani sukob, jednu mržnju. Znači, njihov nastup je bio pljuvanje i šutiranje. I sjećam se kad je bila Lena Lović u Beogradu, koja ni morako, mislim, to je već bio neki post-punk. Ona je za njim bila jedna zanimljiva devojka. Ona je, kažu da je čak srpsko porekla Lović. Ili nije bitno, ali hrvatsko-srpsko, nije ni važno. I ona, mučenica, mislim, to bilo u Hali Pionir. A punkiri su tad još bili, s obzirom da mi, jel da, kaskamo, verovatno se punkiri već prestali da postoje u Engleskoj ili po Americi, mada i nisu, ali kod nas su oni još uvek bili. I ona mučenica, čoveče, izađe na scenu i ona je, dobro, mislim, kad su krenuli da je pljuju, čoveče. Ja. Ona je počela da plače, a da će sada prestane koncert. Znači, punkiri su se pljuvali i tukli. To je takozvana šutka. Prvi pola sata svi imaju one duboke martinke i onda se tako i šutiraju, tako se ispljuju da su svi mokri, smrdljivi od one pljuvačke i cevanice su im skroz i kolena iskrvavljena. A to je taj bio vapaj, to je taj bio krik, možda poslednji krik evropske omladine protiv onoga što se danas dešava. I sećam se tih pankera koji su već ono polako prelazili kao i ti hipici u klošare. Jer su bili beskućnici i onako su crkavali izdrogirani, pijani po ulicama, ali sa onim čiroki frizurama, sa nitnama, sa špicevima, izbodeni svuda sa ziherdlama i sa žiletima. I tek posle, dugo godina posle toga, 2018. kad sam bio ponovo u Americi u Njujorku, nema više nigde subkulture. Nema podkulture, nema bunta, nema socijalne kritike. To je sve uništeno. Zato što je došla digitalizacija i ti više nisi slobodan. Samo ti ugasi ovako. Konto, bankovski, svuda su kamere i ti ne možeš da buntuješ. Znači, Amerika 2018. ili sad ne znam kakav je, nije ni bitno, sad je ovaj ludilo je ovo sa Soroševim ovim migrantima, ali u to vreme, 18. kada je Amerika kao se očistila, je zapravo bila najužasnija. I tek sam onda shvatio da su ti poslednji pankeri koji su onako kao neki bolesni morževi valjali i tako još u nekim očajničkim grupama lutali po tim njujorškim ulicama, po metroima, oni su nama poručivali: vidjet ćete koje vreme dolazi. Mi smo zadnji koji imamo hrabrosti da podignemo glas. I zaista tako je bilo. Danas je sve to ugašeno. Niko ne sme da se buni. Danas samo mašna i tašna. Znači, pa sam opet nedavno bio, znači u Londonu, u Parizu, London, koji je uvek bio ono bastion bunta. Nema. Omladina samo gde ima dobro zaposlenje, gde su najbolje banke i da sam ja u jednom tom konformističkom smislu samo kako kaže država, kako kaže vlast, da ja sebi zgotivim
koriste za moje telo, koje će vrlo brzo da truli u gnoju u nekom grobu. Naravno, ne znamo da su pankeri imali tu ideju u Carstvu nebeskom, ali su negde duboko sagledavali i ta naša omladina u tom, da kažemo, pri kraju i postkomunističkom, odnosno posttitovskom periodu kada je Tito umro, je bio taj bunt i dalje. I sećam se jednom prilikom, sedimo u kolima, Bojan Pečar, basista i pevač iz Katarine Velike, ne znam ko je tu bio, da li je tu bila Mira Mijatović, ćerka prvog predsednika Jugoslavije posle Tita Cvijetina Mijatovića, i tako ta neka grupa, tako da kažemo neki kao jet set, kao beogradski, i tu je još neko bio od nekih isto tako tih poznatih grupa, pošto sam se ja s njima svima družio, i oni su mi bili drugari, i Bojan Pečar, ovako, ovoliki joint je smotao sa hašišom i ovako pali i kaže, sad je vreme, kaže, da napustimo stvarnost i da odemo u svoj svet. Tragedija. On je u svojoj sobi. Tragično je to. U svojoj sobi, u svom stanu. Ja sam nekako najbliži bio sa njim od Ekaterine Velike. Dobro, sa Magi, sa Milanom. Sa Vdom sam bio dobar, prvim bubnjarem, ali on je, nažalost, rano umro. Sa Milanom i Magi vidjeli smo se, tako nismo bili nešto posebno bliski, ali sa Bojanom se baš bio drugar. I tišli smo na zajedno letovanje i tako dalje. Jednom prilikom dođe kod njega kući, kad se preselio tamo iz George Washingtona gore na Vidikovac. A on ovako, velika slika, velika fotografija njegova, on ovako. Ovako. Onako, u nekoj čamotinji, onako. A kao on u stripu, onako kao onaj oblačić i kao na njega, šta on kaže? A on kaže, život je vreća puna govana. Jedan mladi čovek, talentovani, izuzetno dobar bas gitarista, pevač, izuzetan slikar. To ni ljudi ne znaju. On je bio možda bolji slikar nego što je bio muzičar. E to, kad se Bog ukrade, otme, kidnapuje iz jednog društva, jedan mladi, talentovani čovek, lep, pametan, inteligentan, kreativan, njemu je život vreća puna toga. I polako dolazimo u ovo vreme u kome živimo. To je vreme kada više možda je bajagam i čorba su možda bili zadnji, tako da kažemo, neki zabavnjaci. Eto, živi još i Zdravko Čolić, ali dobro, on je čovjek koji pripada nekom prošlom vremenu, možda više i ne peva, ne znam koliko već čovjek ima godina. Tako da ti u stvari zabavnu muziku u tom smislu, kao što su bili indeksi ili tako, toga više nema. Sad se napravila neka kombinacija gradskih narodnjaka. I tu je glavni predstavnik Ceca i njena učenica, njen klon, ova Aleksandra Prijović. Znači, potpuno izostaje bilo kakav bunt, bilo kakva socijalna kritika. Samo telo. I naravno pojavljuje se sada i imamo tu pop muziku, jel da, koja je jedna grana rock muzike koja je tako popularna, koja je tako za široke mase. Sjeća se moj prijatelj Miško Plavi, koji je bio, i mislim dan danas je naravno živ i zdrav. On je jedan od rock legendi, jel da, Beograda. On je u svim tim grupama svirao, ali najduže se zadržao Đura Mornari, Piloti, u Pilotima je bio najduže. I sad je solista na harmonici i tako dalje. Ali je ovako, kompozitor je i pošto često ide u Japan, tamo je dosta uspešan. Jednom priliku su ga tamo u Japanu ili nekoga je našao, kaže, ajde, kaže, iskomponuju nam, kaže, jedan CD album tako nekog jednostavnog popa. Jer, kaže, danas ti omladini na internetu, ako mu daš neku komplikovaniju muziku, on to ne može da sluša, mislim, nešto umetnički, to je njemu, nije komercijalno, kaže. Nešto umetnost nije komercijalno više. I on kao, pa dobro, ajde, iskomponovat ću neki lagani pop.
oni sad iskomponovali neki lagani pop i dao im je. Oni kažu, jo, pa kao po ovo je, pa kaže, ovo je super komplikovano. Kaže. Nešto još jednostavnije. Čovjek kaže, ja ne znam kako je jednostavnije da napravim. Na, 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 nešto, ne znam. Znači, i to što se on i potrudio da bude potpuno, da kažemo ono, kaže, sramota me, kaže, ovo što sam kombinovao, kaže, šta ćeš, mora neka kinta se zaradi, neka tezga. I to je, kaže, savremenom čoveku, mladom, suviše umetnički, suviše komplikovano, to ne može da, znači, nešto krajnje zablesavljujuće, zablesavljujuće. Znači, taj pop music, pop, popularna muzika, ona dolazi do, da, i sad s jedne strane imamo tu, tako da je nazovem, urbanu seosku narodnu muziku, to je neka kombinacija, znači sada se turbo folk i zabavna muzika se sublimiraju u jedan pravac i to je zapravo taj sad ovdje pravac koji je, u stvari, nije seoski, nego je seljački. Znači, kad je nešto, kad je neko seljačina, to možda bude, on ne znam kako, on možda bude profesor univerziteta, ali on čovjek se seljačina. To nema nikakve veze da li on sa sela. A ti na selu imaš takvu gospodu da mu se zaprepastiš. Znači, ovo je seljačurska muzika. I sad našao se onaj Goran Šarić, koji, on je naš Riječanin Hrvat, koji je sad izuzetno prisutan na ovim našim mrežama, koji nešto, Bog zna kako pledira za Srbiju, za Srpstvo, za pravoslavlje. Meni on baš nešto nije najjasniji, pravda vam kažem. Brata koji je tako, pa pređe u pravoslavlje, mislim, šta sad to kao sad nešto, svi si veliki prosrpski, propravoslavni, ali si i dalje se nazivaš rimokatoličkim teologom u Beogradu. Neka čudna priča. I sad on odjednom nešto, Bog zna kako hvali Priju, kako je tako pristojna, kako je tako fina, kako je tako, ne znam šta. I, nažalost, u Srbiji se rađa taj najgori šund, ta seljačka novokomponova muzika, koja, nažalost, preplavljuje celu ex-jugu. Znači, u Hrvatskoj luduju za... I šire, ali tako? Luduju za Aleksandru Prijević. Kaže, puni arene, ne znam koliko je, 5 arene napunila, kaže, za u redu, kaže, to, Oliver Dragović, kaže, se pojavi iz mrtvi, kaže, ne bi uspeo. Rekao, ajde da vidim tu, zato ona je pristojna, znači, koliko je ispristojisao, koliko je ishvalio, rekao, daj da vidim, čovječe, i to, možda mi Srbi, eto, imamo neki pozitivan uticaj na braću Hrvate, koji su, jel da, mnogo kulturniji od nas, jel da. Jao, kad sam ja to čuvača. A vrlo je pristojna. Znači, u nekom tesnom, od skaja, kožnom nekom kostimu, gde se svaki nabor njenog mladog ženskog tela vidi. Izgleda kao iz onih science fiction filmova, ono nešto, ne znam, Star Trek ili, znaš, kako to možda bude pristojno? Kako to možda bude pristojno? To ne možda bude pristojno. Ima. I on mi neke, da, tu sam, promašio sam džez. Džez je nešto specifično. Džez se izdvojio i on je iz tamo iz soula i bluza polako nastao kao džez i dan danas, možda jedino džez kao ozbiljna umetnička, da kažemo, ozbiljan umetnički pravac, ume da pruži nešto umetnički i da prosto svojom muzikom zapravo utiče na novu žabokrečinu. Nekad je bio Sloba Konjović, čuveni radijski voditelj, imao je onu čuvenu emisiju, ja mislim u Ponos bila nedeljom ili tako, nema pojma, ne znam kad, Vibracije. Čak sam ga jednom sreo na Broadwayu, ide čovjek, ono, nosi ploče, bio je zaljubljenik i zaluđenik. Ti si nekada, i to ne tako davno, na našem radiju mogu da čuješ ozbiljne alternativne grupe, alternativnu muziku, džez i dobar rock i da kažemo neki i džez rock i ne znam tako dalje. Prosto vidiš da su to ljudi koji samo, tu čak tekst nije bitan, on svojom muzikom u stvari pokazuje koliko je
Koliko je zgađen ovom uravnilovkom, ovom žabokrečinom? I šta se dešava? Ti danas nigde više. Do skoro si na Radio Beograd 2 mogao da čuješ ozbiljno, da kažem, alternativnu muziku, umetničku muziku. Naravno, ja to ne vršim neku sad apologiju, neku nešto, jer i, nažalost, sve je to zapahnuto narkoticima, alkoholom. Ali je i dalje neka umetnost tu probijala. I tu si mogao da, znači, to danas nema na radiju. Znači, samo onaj najpovršniji pop. Jer ako ti pružiš tu alternativu, ako pružiš taj umetnički pristup, ti već budiš čoveka. I on počinje da onako razmišlja, počinje da mu se razvija kreacija. I čim je čovjek kreativan, on je slobodan. Ne možeš da ga posjeduješ. Sad, to je druga stvar, da li on slobodan u nekom transcendentnom, metafizičkom planu, da li je slobodan od svoga greha, od svoga poroka, ali negde na socijalnom planu je slobodan. I ima, umetnost se negde može, da kažemo, negde u daljini, ako se prečisti, ako se destiliše, da se negde spaja sa duhovnošću. Ti toga danas u Srbiji nema. To skoro je bilo. I to je sve ugašeno. Ništa tog tipa kreativno, slobodno ne može da se pojavi. Jer je to opasnost. Ne, ne sme da postoje slobodni ljudi. Ne sme da postoje kreativni ljudi. Samo ono što je, što bi rekli stari Rimljani, circens, panes et circenses. Hleba i ne igara. To je kasniji prevod. Hleba i cirkusa. Znači, za ono mase. Znači, za ono za stomak i za ispod stomaka. I od pozadi da se sedne u nešto mekano. Znači, da se lepo stomak napuni i da se ono ispod stomaka što više zadovoljava. Tako da polako je sve to isključeno i to su tako neke, i taj melos je tako nekako, ja ne znam, ja to kad slušam, tako mi je neprijatno u stvari. Ne znam kako bi ja to nazvao, ja sam baš dugo razmišljam kako bi to, i to uopšte nije lako definisati, to je taj neki tako kukajući ton, kao, ali ne kukajući za nečim uzvišenim, nego za telom muškarca koji me ne želi ili za telom žene koja me ne želi. I to je ono kafansko, ono kako bih nazvao, tužbalica neka, ali za onim što je u stvari nisko. Eto, viš, nije mi lako to da, kako bih definisao? Mulj. Jeftin. Da. I, nažalost, i pratim neke od tih hrvatskih, povremeno da vidim šta braća Hrvati govori, šta rade. I sad naiđem na neki njihov podcast, neki baš ultradesničarski hrvatski, samo ustaše i klanje i antisrpsko, nemam ništa protiv, to je prosto njihovo, ali negde sam se s njima složio. Kaže, bre, vidi ovo, ako nisu mogli, vidi šta nam rade Srbi, kaže. Vidi šta nam rade. Kaže, kad već nisu mogli, kaže, da nas pokore vojno, što naravno Srbija nikad nije tela pokorao, mislim, Hrvatsko, to je sad njihova priča, ok, bonim, moraju da imaju neko, jel da, opravdanje što su to sve napravili. Ali kaže, a sad nas, kaže, pokoravaju sa njihovim prostaklukom, sa njihovim šundom. I to je stvarno tako. To je stvarno tako. Znači, zagrebačka omladina se povija pod ovim našim. I to je tužno. I to je ta subkultura koja i na kraju, da, imamo to sam, tu ima sto neki stvari, ovo je prosto jedan naučni rad oko kome čovjek mora se bavi. Ali, eto, dolazimo i do tog takozvanog, imamo taj pop music, znači popularno, pop muzika, znači dolazimo takozvane, i sad ovo je još viši nivo, odnosno još niži, pop šund muzika. I tu je jedan od, jel da, novih predstavnika, naš brat i prijatelj Željko Mitrović. Znači sa njegovim musiklom Lucifer. Takav, to je onaj popularni šund. Ono, šund za široke mase. Kao, mi ćemo nesebično
narode srpske da vam damo šund. Znači, uopšte neće biti to skriveno, neće biti to neka gnoza, neka gnostika. Ne, mi to vama velikodušno dajemo šund da se nakupite, nažderete, zasitite šunda i da postanete jedna masa stoke. I kad već dođemo do našeg sunarodnika i sugrađanina mog, Željka Mitrovića, on je obećao onako velikodušno da će da uspe da završi svoj musical, kako ga on naziva, mog Lucifera. Znači, njegovog Lucifera on obećao da će u martu da će biti ova premijera u pozorištu koje se zove Odeon, a to je, pretpostavljam, bioskop Odeon tamo, pretpostavljam da to, tako neko reče, tamo onaj bioskop Odeon u Narodnog fronta, ili već kako Kraljica Natalija, kako se to sad zove. Tako da je bilo jako dobro, ja sad ne mogu baš svime da se bavim, da se raspitamo tačno kad će biti ta premijera, tog jednog odvratnog mjuzikla. Ne zato što, ja sad ne ulazim u to, to je jedan klasičan, običan, ništa specijalni mjuzikl, kao iz Londona, kao i sa Broadwaya, taj mainstream mjuzikli koji su dosadni bez veze. Nemam ništa protiv toga, ali imam protiv, naravno, koreografije i scenografije, a to je sprdnja, rekao sam, sa pravoslavnim sveštenikom koji igra step dance, on kao u odeždama, potpuno obučen kao za liturgiju, kako bi ja sada izašao i igram step dance, mislim, jel da? I to je još ono, da kažemo, komično i ružno, ali je odvratno i tragično kad se on sprda sa rimokatoličkim časnim sestrama. Znači da ih je obuko, gore one imaju ono svoje ono, a dole su u minićima sa mrežastim čarapama. I onako namiguje sa našminkanim očima. Znači, užasno. E, ja sam u onom mom nekom javljanju pre izvesnog vremena rekao da to ne bi smelo da prođe. I zamolio sam lepo onako brata Željka, pretpostavljam da je kršten, da promeni malo to. Nemam ništa protiv, neki idu mjuzikli, nek se narod veseli, ali nemoj, brate, to, mislim, ne ide. Znači, ne ide. Znači, rugaš se i nama pravoslavcima, rugaš se i katolicima. I pozvao sam sve ljude kojima je stalo do istine, pozvao sam muslimane, jevreje, jednog dana će njih da potkači. I da se to na neki način spreči. Prema tome, ukoliko on to ne izmeni, a ne znam, možda i hoće, neka nam pokaže. Pošto na onom tizeru, znači tizer je ono kratko, ima trailer, to je malo duži kao insert iz nekog filma, a ovo je tizer, kao to je ono što te kao malo samo zaintrigira. To je, ne znam, nešto 30 sekundi. On je u tih 30 sekundi uspeo da prikaže da se ruga pravoslavnom svešteniku i tim monahinjama i plus da pokaže jedan, tako da kažemo, pseći polni odnos iz dva muškarca i žena onako od pozadi s oproštenjem. Tako da možda vi zamislite ako ono u 30 sekundi nije mogo da izbjene koliko je toga bilo, koliko će toga biti u celom mjuziklu. I to je katastrofalno. Tako da pozivam sve ljude da se raspitaju tačno kad je ta premijera i da se okupe tamo barem sat vremena ranije, mirno, kao što smo rekli prošli put, sa ikonama, sa krstovima, da pevamo crkvene pesme, ali nepokolebivo da se tamo, da to okružimo, da pokušamo da sprečimo premijeru. Naravno, da mi nećemo moći da sprečimo emitovanje toga, jer prosto on čovjek ima za sebe vlast, državu, policiju, sve živo, ali prosto bilo bi lepo da vidimo i kako policija rasteruje ljude koji jednostavno ne žele da se sprdamo sa sveštenstvom i sa rimokatoličkim monahinjama. Tako da pozivam da se raspitamo, da vidimo kad je to. Isto tako, ako zaista dođe do toga, isto tako pozivam, ja naravno ne mogu da budem tu prisutan, jer to je Beogradsko-Karlovačka, ja moram tražim i blagoslov patrijarha, neću njega da zamaram time. Jednostavno, potpuno mirno, potpuno hrišćanski, na jedan tolerantan način, ali ipak nepokolebivo da budemo tamo i da između nas odredimo i neke redare koji će slučajno, koji će sprečiti, slučajno ne dođe do nekih nereda, da neko ne pređe neku meru, jer znamo da iz raznih službi postoje ljudi koji dolaze i namjerno prave nereda, bi rekli, eto vidite kakvi ste vi, desničari, fašisti, crkvenjaci i tako dalje. Pa eto barem da pokažemo
prosto se ne slažemo sa tim. I da pokušamo, recimo, tu premijeru da, eto, da sprečemo, da odložimo. A to će svakako ići. I šta da se radi? To je svet u kome živimo, to je ta postmoderna, to je ta, to su ti ostaci, čak i podkulture, a od kulturi više da ne pričamo. Naravno, mi tu imamo i predstavnike i klasične kulture, imamo naše muzičare koji su članovi našeg narodnog pozorišta i oni isto tako se ljudi bore da sačuvaju ono što je vredno i da to pruže našem narodu, ali kako znamo, država je toliko pregazila, izgazila kulturu da glumci, muzičari, umetnici, oni jedva da mogu da žive više od toga. Dolaze neki ljudi na glavne direktorske pozicije koje nemaju veze s tom strukom, koji su to samo eto, postavljeni zato što ne znam iz kog razloga. I kultura polako propada. Podkultura isto tako, ona se izgubila, nema više bunta, nema više socijalne kritike, samo ima zadovoljenje sopstvenoga telesnoga sastava i tako, eto, kako vreme ide, mi vidimo da tonemo, naravno mi hrišćani ovde, nama je ovde super. Hvala Bogu, služili smo liturgiju, dobro nam je, ali generalno gledamo, vidimo da sve to strašno tone. Sveća se kad sam bio u Njujorku, ma ne možeš jednoga, da kažemo, drugačijeg čoveka da vidiš na ulici. Nekad je to, Njujork je bio jedno slobodno mesto, bez obzira na sve. Svako je mogao da bude ono kakav hoće. Ti sada ne možeš ni svojom odećom da pokažeš da se na neki način ne slažeš sa tom vladavinom koja je sad tamo. Znači moraju svi moraju da budu isti, uniformisani, svi su zadovoljni, niko ne sme da kaže da mu je loše. Naravno, samoubistava ima koliko hoćeš, svi su na antidepresivima, sedativima, to je put kako mi idemo. Znači ti možeš jedno vreme da zaluđuješ narod i da mu ispiraš mozak. A njegova ljudska duša će pre ili kasnije doći u očaj. Jer nema toga goriva, nema te ishrane, a to je Duh Sveti. I ona će doći do očaja, a iz očaja je sledeći korak, duboka depresija i već sledeći korak je samoubistvo. Kažu da ne znam koliki je stepen danas u Njujorku samoubistava. Sve to naravno niko neće kaže, jer ta vlast sada tamo kaže da nikad nije bilo bolje u Americi, tako dalje. I isto tako mi ovde čujemo da nikad nije bilo bolje u Srbiji. Pa tako, onda, eto da se radujemo, veselimo, nikada nije bilo bolje. I nama zaista i nikad nije bilo bolje. I sve će nam biti bolje i bolje. Meni, recimo, ja sam najsrećniji čovjek na svetu. Meni je super. Ništa mi ne fali. Imam molitvu, imam pričešće, imam svoju malu keliju, imam i auto da negde odem, imam bratiju, imam blagodat Duha Svetoga koja me poseti kad se ja iskreno pomolim, kada pustim neku suzu na molitvi. Šta mi treba više? A ova nesreća koja zadesila, zadešava ovaj svet, će ići sve teže i teže, to je jasno. Tako da nadamo se da će možda opet, ali teško, s ovim kontrolama, s ovim kamerama, više niko ne može da prodre. I to je to vreme što je Aldous Huxley opisivao, čak i posle Orvela, vrli novi svet. Znači samo seks i hrana. Tako smo mi u Njujorku živjeli. Samo da nađeš neki novi restoran gde do tada nisi bio. Iz nekog specijalnog dela zemljine kugle da ima neku specijalnu hranu. Gledam pre neki dan na YouTube-u neka američka podcast o hrani. Pa sad tu su dva kuvara i voditeljka. I sad oni njoj kuvaju neke đakone, ona proba. Pa to je... Pa ona sad opisuje kako tu su prosto neki, to su neke egzaltacije, to su neke ekstaze. Jadni oni. Oni nemaju ništa drugo više. Nego tako da nešto pojede, pa će da egzaltira, da ne kažem šta će doživjeti. Šta da se radi? Ovo...
Mi smo zapravo sada jedina, pravoslavlje je zapravo jedina prava subkultura. Mi smo se u stvari hrišćanstvo nikad nije ni izašlo mnogo iz katakombi zapravo. Pravi hrišćani su zapravo uvijek bili u katakombama. Uvijek su bili skriveni, jer čim se otkriju, ili na kolac, ili na krst, ili prinesi žrtvu, pa ti sečem glavu, ili dojke, ili kopam oči. Tako da pravoslavlje bilo i ostalo. Prava subkultura, prava kultura iz koje se rađa ono najkulturnije. Prava avangarda. Pravoslavlje je jedina i prava avangarda. Znači ona garda koja prva nastupa. Ona vojska koja prva nastupa, ona najjača vojska. I kultura, šta drugo znači? Kultivacija, negovanje. Znači, prava kultura je negovanje ljudske duše Duhom Svetim. Ništa drugo što nije ta vrsta kultivacija, nije prava kultura. I mi znamo da je ovo naša jedina prava kultura, jedina prava avangarda, da ostanemo tu i naravno oni koji su prvim redovima prvi ginu. Ali to je super. Mi odlazimo pravo gore. Ovi intendanti i ova logistika pozadi, ajde oni će sa nama, ali mi ćemo prvi. Mi ćemo prvi, pa kako nam Bog da. Amen.